jednoj zanimljivoj akciji koja se organizuje u Teatro Den studiju u Nišu. Gosti iz ovog plesnog studija su već imali priliku da nam ovde u našoj emisiji predstave različite akcije, različite zanimljive plesne tačke i nastupe koje su imali, a sada je priča nekako sasvim drugačija na neki način i meni je bliska, imajući u vidu da u ovom studiju, verujem za već za nekoliko dana, kreće veoma zanimljiva školica novinarstva, koja je i mnogo više od škole novinarstva. Da ja sada ne dužim, o tome će nam najbolje pričati naši naredni gosti. Sa mnom su, hajde da krenemo dame, Aleksandra Stevanović, Teatro Dance Studio, direktorka, je li tako? Ali između ostalog i umetnica, onako, kada je reč o tim kreativnim stvarima, prilično si aktivna. Pa dobro, imam ideju. To je bitno. Ja sam prešao na ti, pošto imali smo priliku već da se viđamo. I sa Mladenom ću na ti. Mladen Milojković, Mladene, dobrodošao. Dolaziš nam u svojstvu koreografa Teatro Den Studija. Mada vidimo, boga mi, kod tebe svašta onako se dešava i aktivan si u više pravaca. Makar ja onako gledajući na Instagramu vidim da su tu neke zanimljive predstave. Pa tako je. Pričat ćemo o svemu. Hvala, bolje vas našao. Hajde da krenemo, Aleksandra, od onoga što je najaktuelnije. Već pomenuo sam malo pre školicu novinarstva. Ja rekao da je ona i mnogo više od samo učenja o tome kako izgleda novinarska profesija. Jeste. Onog trenutka kad se teatro osnovao, bio je u fokus u stvari odrastanje dece na umetničkoj sceni i sama edukacija dece. U tom trenutku smo razvijali jednu granu koja je već evo treća godina odlična, lepo se pokazala. I vreme je da širimo dalje priču. Odatle krećemo na scensku igru koju će voditi Mladen i školu novinarstva, ali to nije klasično novinarstvo. Mi sada pišemo priču ili mi čitamo, radimo monolog, dijalog, kako već ide to vi novinari bolje znate. Znači, u fokusu je dete koje uči da napiše priču, da pročita tu priču, da komunicira, da istražujemo zanimljive likove iz istorije našeg grada i šire. Znači, da se bavimo zanimljivim temama kroz edukaciju dece. Znači, jedan zanimljiv koncept za baš širu edukaciju deteta ili mladog čoveka. Kroz igru onako deca i uče? Dosta korisni stvari. Tako je. I kroz igru najbolje i pamte i kroz igru se najbolje razvija i kreativnost i mašta, tako da dete dobija baš onako sveobuhvatno znanje. E sada i tu ćete imati, da kažemo, stručnjake koji će raditi sa decom. Znam lično, evo, otkriću, moja koleginica, posebno draga, Jelena će voditi ovu školicu, inače ima veliko iskustvo i u novinarstvu, ali i u radu sa mladima preko jednog studentskog časopisa koji uređuje. Tako je, Jelena je jako kreativna. Program koji je uradila za decu je i kreativan i edukativan i verujem u njen uspeh i verujem u njenu energiju. Verujem da će doprineti dosta mladoj generaciji. Sada, da li interesovanje dece sada već onako dovoljno? Jeste zadovoljni? Se prijavili? Jesmo, jesmo, bez obzira što toga u našem gradu nema. Ima interesovanja, s tim što moramo bliže da približimo i deci i roditeljima, čime ćemo mi to da se bavimo u narednoj sezoni. Biće tu i edukacija i radionica gde će moći i roditelji da se uključe sa decom, što je pun pogodak, jer roditelji i deca jeste prava priča za jedno zdravo društvo. Jasno. Da, na neki način uz lep sadržaj provedu zajedničko vreme. Tako je. E sada, kako oni koji žele sad, možda gledaju našu emisiju pa požele da se prijave, kako ide to? Kako to funkcioniše? Pa imaćemo otvorena vrata u subotu, 16.9. u 19.00 u Teatro Den studiju u ulici Generala Tranija 4. Jelena će imati svoj deo gde će izvesti i obraditi priču kroz lik i delo Nadežde Petrović. Tako da je to zanimljivo i deci i roditeljima, da kroz jedan zabavan način i edukativan vide u stvari kako bi to jedno dete obradilo jednu ozbiljnu i poznatu ličnost naše istorije. A inače je predviđeno, ako ne grešim, u toku radionice, onako da se na kraju pripremi jedan pravi mali kulturni TV dnevnik, kako se već kaže. Tako je. Imaće oni, radit će kulturni dnevnik, deči kulturni dnevnik. To i jeste bila ideja, jer takvog sadržaja mi nemamo. Radit će deči časopis, eto te takve stvari. Mogu i roditelji da se uključu. To biće program baš onako inspirativan. I onaj ko završi to,
imaće priliku da u budućnosti postane moj, za početak, mali kolega u smislu godina, a kasnije, ko zna, ako se opredeli za medijski posao, možda bude onako i kao odrastao da krene da se bavi ovom našom profesijom. Pa sigurno, vaša profesija je jako lepa, tako da može široko znanje dete da stekne. Pa nekada se ranije govorio o novinari su univerzalne sveznalice. Čini mi se da je to još Edward Carter rekao. Nije ni važno. Hajde sad malo i Mladene da uključimo. Sve vredno. Izvini Mladene, malo smo te zapostavili. Odlična tema. Pričamo o školici novinarstva, ali u Teatro Dance studiju je pre svega naravno važan taj pokret, važan je ples, važna je koreografija i ti tu igraš jednu veliku ulogu. Pa da, mi dugo već sarađujemo, ali sada naša saradnja je dobila drugačiju dimenziju zato što pre svega Aleksandra ima snažnu viziju kako želi da Teatro Dance studio izgleda i nekako smo došli na tu zajedničku ideju da jednostavno spojimo neko moje iskustvo koje sam imao i moje neko znanje i studiranje i da to spojimo i da nazovemo tu novu disciplinu u teatru, a to su scenske igre. I to je na neki način kombinacija glume, pokreta, plesa, koreografije, da bi se na kraju kreirala jedna zanimljiva predstava. To nam je cilj, da prosto bude, a svakako želimo da poštujemo pozorišnu formu, ali da ne bude klasično pozorište. Izađite malo iz onih okvira, granica. Jeste, zato što jako je važno jer svet, mislim, ja to negde stalno pričam i stalno u dijalogu sa drugim ljudima, sa drugim kolegama, stalno pričamo koliko se sve se promenilo, mnogo se menjaju stvari, previše, sve je brzo oko nas i mnogo nam je važno da i mi nekako držimo korak, a Niš ima potencijal i mnogo mi je drago što teatro prosto nudi takav jedan sadržaj da prosto bude zabavno, kreativno, a opet da se na jedan profesionalan način uz sve edukatore koji su tu, da se prosto podigne znanje i da deca prosto nauče nešto novo, a pritom da im bude zabavno. I delić toga kako izgleda ovo o čemu nam je Mladen pričao, to smo videli u onom uvodu pre gostovanja, onom snimku koji si nam ti poslala, tu je Mladen i tu su devojke. Ja ću sada zamoliti naše kolege iz režije, ako mogu da nam puste fotografije koje ste nam i poslali. Nažalost, tu ne možemo vidjeti koliko je lep taj scenski pokret, ali možemo vidjeti kako izgledaju kostimi i da naslutimo koliko to lepo izgleda na sceni sa tom nekom emocijom koju ove devojčice pokazuju prosto u ovim svojim... Hajde sad ovde na fotografija u ovim svojim pokretima, meni i ovako deluje kao samo što se ne pomere. Da, deca baš uživaju u tome, nije zahtevno, ali mnogo lepo pokazuje emociju koju one nose i cela ta priča odrastanja na sceni prosto prati, tako da deca potpuno uživaju u tome. Eto sad, Mladene, čusmo od Aleksandre, deci nije zahtevno i uživaju na probama. A je li tebi zahtjevno u smislu da ti nisi samo koreograf i neko ko je majstor plesa i pokreta, već i pedagog? Pa, hvala mnogo na tome, ali zaista još uvijek, mislim, ja nekako, ja pre svega sebe doživljam kao izvođača. Ne mogu sebe baš da nazovem i koreografom, mogu da kažem da sam autor scenskog pokreta. Mi te popisali kao koreografa i gotovo. Super, hvala mnogo, to je lepo, samo nekako ja imam tu jednu odgovornost, jer ipak teatro je jedna ozbiljna institucija. Oni su osnovani 2020. godine u onom trenutku kada je bila ona najnezgodniji trenutak i prosto su uspeli evo koliko traju i svaki put da donesu nešto novo i ko je imao prilike da vidi zapravo šta su oni radili. To je nekoliko sjajnih performansa i u Narodnom i Lutkarskom pozorištu i različite otvaranja koje su, da kažem, gradske manifestacije gde ste učestvovali, tako da to je jedna ozbiljna priča. Ja samo želim da se uhvatim u taj voz i da zajedno krenemo i da kreiramo nešto što može biti karakteristično za nas. Mislim, to nam je cilj. Kada neko vidi da kaže, aha, ovo je Teatro Dance studio. Čini mi se da ste to do sada prilično uspeli. Evo, Mladen je pomenuo neke te nastupe. To su čitave predstave. To nije samo onako...
koncert plesne grupa izvede neku svoju tačku, kod vas je to nekako mnogo kompleksnije na nekom višem nivou. Jeste, jeste. Evo, i zahtevnije i teže da se pripremi. Imali smo priču o Harryu Potteru, odnosno priča inspirisana Harrym Potterom, gde je bilo poenta priče da deca nose jedni drugima poziv za školu. Znači, u biti jeste bio poziv za školu. Da. I bila je ozbiljna scenografija. Bili su, ne znam ni sama koliko rekvizita, bila je dočarana sova iz filma sa pravim krilima, bile su to metle iz samog filma. I priča je trajala čitavih sat vremena gde je puno pozorište pratilo od prvog do posljednjeg trenutka bez daha. Pritom sat vremena lesnog programa, mislim... Sa malom decom, znači to nisu profesionalni... Mislim, iz iskustva znaš koliko je koreografski to intenzivno i koliko je zahtevno da ti sat vremena držiš pažnju, a nema teksta, nema tog jednog odmorišta i jednostavno ti si sam sebi, prepušten si sam sebi i ako se desi neka nezgoda, ideš dalje jer nemaš tu vrstu... Nemaš reč koja će ti pomoći da se malo prosto drugačija disciplina, zaista je drugačije prosto. Moje iskustvo što ti kažeš u tome jeste istina iz folklora. 30 godina sam igrao, ali sam počeo kao dete i ono što mogu reći u tom smislu je jako slično da sam ja, zahvaljujući toj igri i tom plesu, uspeo da steknem gomilu prijatelja, lepe uspomene i što je najvažnije da izrastem... Sigurno radnu disciplinu? Da, da izrastem u čoveka pravog, mislim. Evo nas, ja se kolega Stivete, ne znam, možda ne deli mišljenje. Nisam dovoljno dobar čovek. Dobro, pretpostavljam da je to možda i najvažnije. Da deca imaju najbolji način za zdravo odrastanje. Tako je, da to, Saška je to pomenula, da to bude jedna igra, da to bude zabava, a da opet edukatori i svi koji su deo teatra, da to na najprofesionalniji mogući način jednostavno predstave i ta kombinacija igre i profesionalizma. I to je negde naš cilj. I samo da pozovemo još jednom publiku, to je subota, 16. septembra u 19:00. Ulica Generala Trenijera, Teatro Dance Studio. I još jednom da kažemo, evo, vidjet će se na kraju i na ovom predstavljanju, nije to samo školica novinarstva, ali između ostalog deca koja žele da nauče dosta toga i o novinarstvu, ali i o dosta toga o svetu i o svim temama kojima ćete se baviti, kojima će se Jelena, moja koleginica, najviše baviti. Još nije kasno da se prijave. Ne, prijava je u toku. Znači, nudimo širok spektar disciplina. Da li je to novinarstvo i edukacija, da li je to ples, da li je to scenski pokret, scenska igra. Tako da otvorene su prijave, deca mogu za šta god da konkurišu. Možda mogu i za dve školice istovremeno, što da ne. Mogu, tako, zato što to jesu kompatibilne discipline i to bi bilo divno. I najbolje je da svako ko želi da bude član Teatro Dance Studio, da kontaktira preko društvenih mreža, preko Instagrama, Facebooka. Tako vas i ja pratim. Uvijek onako imate neke zanimljive klipove i na vreme se informišemo o budućim nastupima, predstavama. Pa da, trudimo se jer informacija u pravo vreme jeste pun pogodak. Pričaš kao novinarka. To je uticaj Jelene, verovatno. Jeste. Dobro. Hvala puno na ovom vremenu. Srećno na ovoj prezentaciji i verujem da ćemo se uskoro vidjeti sa nekom novom pričom. Nekim novim, reći ću to bez želje da sada nešto vama solizujem, sa nekim novim spektaklom koji ćete nam pripremiti. Sigurno, sigurno. Hvala mnogo. Hvala puno. Samo da se ja podsjetim šta smo beše trebali da gledamo u nastavku, malo sam onako...